Evo. Što mi idemo? Šta je bilo? Nemam pojma. Jebi Jonko! Jebo si cijelo vrijeme. Stavi u džep. Sudi tam već 8 sati, zato je dečka traži mene. Ajmo! Jedan. Aj, špok, ajde. Nije ono bio... No. Ne, jer se izvrtio se. Da se nije bio tak pas slušao. Da. Dobro, ajde. Kako će ubijeti? Ajmo špoks!
godi. Ajmo, ajmo, ajmo. Nemoj povlači toliko ruku, spot. Ajmo špok! Ajmo! Ajmo špoljar! Ajmo špok! Ajde, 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 ajde. Ajmo! Ajmo! Orna, ajde! No! Namaži ga, ajmo! Sada ovo mutalo. Ovdje imamo 6 gledatelja. Ajde, no!
Ajmo, Noa, ajmo! Pa imamo 9 gledatelja. Ajmo, Jankić! 10, 8, a nekad je bilo 10. Eto, trebali smo imati samo. Ajmo, Jankić! Zašto u finalu nema linijskih sudaca? Ha? Zašto nema linijskih sudaca? Ne znam. Ajde, Jankić!
Despa maknut bolju. Malo gore. Ajmo Jankić! Daj ovačka. Ej, ej! Šta sad ovaj ide? Ovaj dvojka, da. Ej, ej, ej! Zakaj nije tuš? A? Zakaj nije tuš? Nije tuša. Da. Šmok, daj mi reci da odjeri. Moraš naučiti glupi Turčin, gdje je tuš? Gdje je tuš, šta? Daj jebate ovo seru gol. Neki makar ja priznat tuš? Da, da, ja. Ja, tako. Ajmo Janko! Još, još! Svijete koji je klijek, dobiš tuš i onda tebe pita.
Ajde, Janko. Tako. Okej. Ajde. Ajmo, Janko. Ajmo, Noa. Predivna razlika prije ove borbe. Prva razlika. Aha, koliko Janko si stigao? Bilo je 8, 18, 8, 9, ali su stigao je dobro stari. Ček, koji je bio rezultat prije ove borbe? Na primjer 9 ili 8. 8. Stigao onda za 18 metara. Da. Znači 8-5 za mene. Dobro, skužio sam. Ajde. Ruku ispruži. Daleko više nisam. No, idi u nabavu. Ajde, Noa! Jebote, Noa, kreni na njega. Možeš promijeniti, kreni. Ajde. Sam ti kreni, ajde. Hvala.
7, da. Bilo je 8 pa 4 pa 7. Stisni gorna. Ajmo šport! Špolje, mirno. Mirno, pametno. Ante, mirno, pametno, antitučinsko. Vigo, kako da više ne snimaš? SDV kadar. SD se kaže. Dobro je. SD kar, aha, puno je, nema memorije. Da. Bebete, ovo mi je 30. O, 15 gledate. Ajmo šport! Imamo 15 gledate, da? Ovo što sam popularni, je. 13, 12. Haha, odlaše. Šport, polako jebate. Sedam. Dobro, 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 dobro. Dobro. Ej! Još, još! Okej, ajde, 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 ajde. Tako? Je bilo? Da, bilo. Ajmo šport! Ajmo šport! Šport, polako! Dobro. Molim? Gdje jebate hoće uhvatiti željezo? Nije ga ni tako. One.
Nije ni došli blizu Džeju. Pravi aparat i onda ušao nazad. Ne, ali nije... Da, i onda Nije do tako. Ajmo još 2 komada, ba. Aj, šuti. Kako se Šuti. Kontra. Ono nije... Jebi ga. Jebote. Ajmo no! Dobro, sve manjše, nije neko loše. Polako! No jebote, polako idi. Bravo! Kad nađeš distancu, zaveriš. Još! Bravo! Two blades. Je! Ovo je sigurno. No, polako. Ajde, može se da ima. Ajde, šta bi sad imao. Lagano, no. Okej, ajmo.
položi ruku. Tako. Okej, ajde. Ruka. Ej! Ajmo, no, polagano. To opet je smanjio razliku na 4. Ajde, no, sve okej. A je? A daj čujo! Turak. No. Čekam. Ne radi nego kad mi se znoji plaća, onda Da povežemo se kontakt, da. Streama je ovaj... Jel snima stream? Da, evo. Sveki to. Sveki puši. Mora priznat. Ako ustanovi da su plaće, može ovaj koji se još plaća, on mora priznat tu. Aha. Znači ostaje tu još. Dobro. Ajmo Noa! Kako bi se ona kada preslaš, treba doći isti polaži.
nikada. Ajmo baviti publiku. Hoće se vidjeti poslije koliko ljudi je gledalo. Hoće se vidjeti. Najviše je bilo 15. Svaka čast nova. Svaka čast. Vratio se s 8 razlike na 4. Pa mislim baš Dobro, koliko vam treba? Malo snimamo. Nema šeće. Ne, bilo je, znaš ono kada je čuču. Je bilo tako bilo na fotku, sam je pravilo. Nizim malo. Ima dobilo. Dobro, koliko trebamo? Može sad reći, ovo je spacijalno zadnje. Te ovo nasilje na tjestu. Kurčinak. Važno mi je da sam gost. Da vam mogu pokazati sliku. Ajmo no! U zraku. U zraku ti pali.
Smanjimo razliku pomalo. A? Najmanja razlika. Da. No, jebote kralju. Nemojte ako psovati na javnom. Javno, majstor. Ajde, Family Janko! friendly. 14, to je... PG-14. Pa nema niko koji je mlađi od 14. Ne, 14 pogledatelja. Nešto je pozvano roditelji. Čuj kak Jankić psuje. Ajmo Janko! Ajde, Jankić! No, su to taktike. Možda mu ne da. Darko! Dobro, daj. To je prije borbe, nije u tom sportu. Ajmo Janko! To je Rikard Blažić. Janko ne nađali. Ajmo Janko! Ajmo Jankić!
Nikad nije gotovo. Pozdravi, Ranko. Šport. Ладно. Gigi. Gigi Midži, aj ga. Jebi mu Boga. Boga mu ne. Daj, puši jedan. Jedan po jedan. Ajmo, šport! Aha, zato ledjeva. Stani mu na žicu, Da se jebe. nađe, reći. Hej. Stani mu na žicu. Doći neku sveć. Ako ćeš pošaliti, dam ti 20, stani mu na žicu. Ajmo, Borna! Ajmo, šport! Ajmo, šport! Sam. Da. Ajmo, šport! Imat ćemo prvo. Ajmo, Borna! Ej!
Ajmo Borna.